U petak 13. novembra u 12 časova na poligonu Dunav prevoz u Bačkoj Palanci održana je smotra mehanizacije za održavanje opštinskih puteva opštine Bačka Palanka u zimskom periodu za 2020-2021. godinu. Pa po nama sve je spremno. Juče smo na savetu za bezbednost saobraćaja analizirali operativni plan koji je pripremio izvođač radova po znači nalogu javnog preduzeća Standard. Operativni plan je obuhvatio znači sve bitne elemente neophodne za funkcionisanje zimske službe. Zimska služba znači počinje sa ustaljenim nekim zadacima koje propisuje javno preduzeće Standard i kontroliše javno preduzeće Standard. Izvođač radova je DOO Dunav prevoz Bačka Palanka sa svojim saradnicima i partnerima, a to je na putevima, na opštinskim putevima kojih ima oko 250 km, znači pola otprilike 50-50% je prve važnosti i druge važnosti, prioriteta važnosti. Pored toga mi u opštini Bačka Palanka imamo i nešto oko 125 km, nešto više od 125 km državnih puteva. To su putevi ovi, bukvalno ulaz u Bačku Palanku, obilaznica, Obrovac, Tovariševo, Čelarevo, Gajdobra, Pivnice, Despotovo, put, Parage, Silbaš. Uglavnom na tim putevima, da, i da ne zaboravim nama, jako bitna državni put broj 108, to je granični prelaz ka Silbašu, Despotovu i dalje. Zašto je taj posebno bitan? Jer na njemu se kreće najviše vozila i to je neka žica, žila kucavica za našu opštinu. Znači i radnici i celokupna nekako frekvencija i đaka i svega se pretežno kreće tim putem. Ono što je problem, što je taj državni put drugog reda i on je u prioritetu države, manje je bitan nego što je za nas bitan u Bačkoj Palanci, tako da moramo obratiti pažnju i na to, čak i uskakati sigurno kao i svake godine što uskačemo, da malo više poradimo i na tom putu. Inače, po operativnom planu obezbeđena su sredstva, znači impresivno je da imamo toliko kamiona, toliko radnih mašina i toliko vozača obezbeđenih. Naravno, također je obezbeđena soj i rizla, o tome će vam još direktor javnog preduzeća reći. I mislim da u predstojeću zimu ulazimo spremni. Javno preduzeće Standard je povereno upravlje putevima i u zimskom periodu naravno, te stručna služba vrši nadzor na izvođenjem radova. Drago nam je da je sve pripremljeno maksimalno što se tiče opreme, što se tiče soli. Već ovdje na lageru su izvođači obezbedili 300 tona soli za početak, ako bude trebalo više, obezbedjena nabavka i za drugi deo i svega onog ostalo što je potrebno. Ja ne bi mnogo o tehničkim detaljima, zato što je kolega Paripović većinu stvari rekao, da imamo i punkt, da su u stvari izvođači planirali punkt u Neštinu i punkt u Pivnicama za taj deo terena da mogu da intervenišu. Ono što je po meni jako pozitivno i za Standard kao nadzor je to što su lokalni izvođači radova, što su i podizvođači također lokalni, da imaju dovoljno opreme za izvođenje svih radova, dovoljno kamiona, dovoljno sve postale mašinerije i tu su da uskoče u svakom trenutku, za razliku od nekih perioda kad smo imali izvođače sa strane, dok oni stignu da dođu, to je izazivalo neko nezadovoljstvo građana. U ovom slučaju ćemo imati brze intervencije, što je nama i građanima naravno najbitnije u celoj ovoj priči oko zimske službe. Mogu da vam kažem da smo mi spremni za ovu sezonu što se tiče mehanizacije. Imamo spremnih 7 kamiona, 9 radnih mašina, dve su izdvojene u punktu u Neštinu, imamo punkt u Pivnicama, imamo dovoljne količine soli 300 tona, rizle 300 tona, imamo 15 tona tečne
soli kalcijum hlorida. Ljudstvo imamo spremno, vozače, radnike, tako da mislim da nas neće iznenaditi zima. Ukoliko bude bilo potrebe, imamo i dodatnu podršku u vidu mehanizacije i opreme, tako da mislim da će biti bez problema što se tiče našeg dela